Matori, furaju se aligatori. Ko ja? Pa ti. A ko sam ja? Sad ću da budem u videu, neću da budem u videu. Pa nećeš biti u videu, Devito ne snima za YouTube. Užas. Koja vam je omljena moja pesma? Ne slušam te uopšte. Kako me ne slušaš, sigurno me slušaš. Hoće da ti otpevam neku pesmu, biraj pesmu moju koju hoće da ti, kako se zove, da ti otpevam. Ne znam, jednu tvoju pesmu. Čekaj samo sekund. Devito. Kao Devito, a? Kao i Devito. Da, birajte pesmu koju ćete vam otpevam. Hoćete Marina? Može. Što da kažeš? Okej, čekaj. Marina. Jel ima? Čekaj da vidim da sam ja. I sad meni moja riba saopštava da će ona da izađe. Šta priča bre, stani, ne čujem Kaj ništa. njoj tačno... Alo bre, čuti bre ti retarde. Čekaj, stani. Jel me vidite? Vidimo. Vidite, a? To je bitno. Okej. Da. Čekajte samo da vidim tekst svoje pesme. Ako ne znaš tekst svoje pesme. Teško mi je bilo da naučim. Strašno. I pa nema. Stani, molim te, sačekaj sekund. Nešto sam glup. Ne mogu Marina. A može Vudu? Jel znaš ti ko sam ja? Pa ti znaš ko sam ja, ne razumem. Zašto? Zato što sam ja muđina sestra, ja ne mogu da... Ti si muđina sestra! Ne seri, ja sam baka prazi. Jevo ti kako neočekivano, a? Užas, zato mi je neprijatno da sam ovde. Lažeš bre, nisi muđina sestra. Jeste. Ona u klipu! Da. Koje su ti godište? Čekaj, to sam većao, nisam mogu... 2004. Dobro da mogu kažem da si slatka. Wow. Pa ne, realno, onda me neće niko uhapsiti. Evo, otpevat ću ti Vudu jer sam obećao ću... Pa da, 2004. ima 18 godina ove godine. To ti pričam bre. 2004. unlocked, znaš kako kažu. Jao Bože. Stani sekund, molim te. Vuda. Gde na tebe da niđem? Pa kao da si me tražila. Tebe sam tražila sigurno. Bukvalno smo ušle dosledno. Čekaj. Ovoj dovoj moji prti klize po njoj. Prava melodija, pijem viski, ne znam broj. Čekadu nisam svoj. Mirit njene kožu, posjeća me na diođe. Ona je u gasu, samo juri modu. Ili višu klasu, da se oči vodu. Izborni mi kasu, lagano u hodu. Spunem tu na vešu, pa bi zapali mi sobu. Ljubim njeno tijelo, ten karamelo. Ima za stepeni ko u sauni je vrelo. Na njoj zagljeneo, važno sam teo. Svake noći crne pare trošimo na belo. Moje prsti klize po njoj. Prave melodije, pijem viski, ne znam broj. Zbog njelo talenta ne žoj. Vidite ne kože, posjeća me na Dior. Ona ne bi varala, možda sam pre tebe šarala. Samo s tobom ja sam prava ja. Sa mnom nikad nije ulala. Što si u čudu, znaš me Vudu. Baby, to je Vudu. Neću tugu, zašto bum bum. Neću da čujem za drugu. Ej, baš se je okej, mislim na isto pogled da hipnotiše. Ej, zoveš me od nje, dragi, ovu moju ljubav ti ignorišeš. Ne gubi vremen sad zovi drugare, jer s njima dođe troši se te pare. A ja sam luda što te puštam da me ostaviš sa strane. Moji prsti klize po njoj. Prave melodije, ti viski ne znam broj. Moje letom neću gradu nisam žoj. Miriš na koži, posjeća me na dio. Ne bih varala, možda sam pre tebe šarala. Samo s tobom ja sam prav. Ubijam sam ovu pesmu Isakara. Svaka čast, svaka čast.
A reci mi, kako si ti rodu s muđom, mislim tačno? Pa ja sam sestra od tebe. Sestra od tetke. Ja znaš da ću da dođem da ga zovem na boks meč? Jel ti to poznata informacija? Jo, poznato mi je. Šta kažeš na to što ću da ga odvalim od batina? Ćeš ja tebe da odvalim? A što bi mene odvalilo od batina? To odbacio. Može me odvališ, a ne od batina. A čekaj, a što bi me odvalilo od batina, ne razumem? Ne diraj mog brata. A neću ga diram, prebit ću ga. Ne možeš ništa da... A ne, ali on se kurčio, razumeš? Znači, mora za kurčenje, mora biti batine. Moram te tužiti. Ja ti znaš da on mene prozivao, ja znaš tu informaciju. Ne. Ja sam samo upućena da ste u nekoj drami. Čekaj, ne čujete se lepo, zato što sam, čekaj, moram se prebacim na slušalice. Slama ga ovaj glupi, kako se zove, Omegle. Moment. Mi krena sad prvi Halo, daj se čujemo. Čujem se. Okej, znači ovako, koje ti informacije imaš, šta si upućena? Ne, samo znam da ste u drami Dobro? i ono... Ne znam šta ste, da li ste nešto rešili, šta ste radili, nemam pojma. Rešili, okej, ali on je mene, kažem ti, prozivao kad je bilo ono sranje u decembru što je bilo. On je tad uzeo da me proziva. Zar nije to malo pičkenzi? Jesi ti brat? Ja razumem i treba ti da braniš svog brata, ali realno malo pičkenzi. Tako ne pričaj za njega. Malo je bilo jajarski. Ne znam ništa. Neću da se mešam. Dobro. Ali... Samo... Neki ljudi neće da ti kažu u lice to. Šta neće On ti je rekao bar tako, pošto... Pa nije mi rekao u lice, nego je rekao kad su me svi prozivali, on me isprozivao, nije to bilo u lice. On je znao da ću ta dobiti pregled od toga. Ja... Ne, ja ću samo da dođem da ga zovem na boks meč i onda ću da ga prebijem u ringu, je li to okej? Ja ću lepo da stanem ispred... vas. A znaš kako kažu, ko se bije, taj se voli. Mali. Ko se bije, taj se voli, znaš kako kažu. Takva ljubav ne postoji. To ti pričam. A koju školu ideš? Tehnička. Tehnička. Dobro, to uopšte nije bitno. Nego kako si ti tako lepa ispala u rodu s muđom, to mi baš nije jasno. Jo, hvala. Ali... ne znam. Ne znam! Isprozivala ga, brate, kaže ne znam. Nije. Telo je kažeš nije on ružan, razumeš? On je prelep. Prelep! Što ga slamaš? Sad si svesao da si ga i ti slomila malo, jel da? Drugarice, se slažete sa mnom? Šta lupaš? Šta? Drugarice, jel ga je slomila malo? Jeste. Jeste malo, eto ga. Ja, drugarice, gotivim vas najviše, majke mi. Ti kako se ti zoveš, Jovana? Da. Zapamtio sam. Wow. Ja sam tvoj najveći fan. Da, otvoreni prelom. Nego, zašto si uopšte pristala, zašto si pristala da budeš u videu sa njim? U njegovom videu? Bila sam kod njega i... Ili te iskoristio za preglede? Jel moguće sestru da iskoristim ja za preglede? Ja sam upala u live. Jovana. Drugarice, jel ga slama? Da. Evo, jel se svi slažete da slama? Ko je pričao? Pa o muđi jebote, ovo je sestra. Ljudi, ovo je muđina sestra, jel verujete? Znači, nema šanse da mu ovo sestra. Ovo je neka greška. Da. Aha, reko ne veruješ mi. Nema šanse, ovo je neka greška. To nije realno, more. Ja sam ovo gledam klip i kao, ma kakvi bre, ovo nije sestra, nema sile. Što neče nije njegova sestra. Da i meni se čini, vredite. Čuje si sestra? Pa moja nisi. Hvala Bogu. Tako da možemo da idemo na piće. Najče, ljudi, rešio muđinu sestru. Ritere vodi bio. Evo ga, ovo klipujte. Baka Prase rešio muđinu sestru.
Eto, do jaja, brate. Imamo i thumbnail, vozi. Vozi! Jovane! Sad će da budeš u klipu, jebote. Užas, užas. Kažu da si možda usvojena, a misliš da je to istina? Molim? Kažu da si možda usvojena. Sigurno. Pa ne, zato što ona ne ličiš na njega 2%. Pa kako da ličim na njega, imam Pa to su drugi roditelj. geni, pa ja imam brata od strica koji liči na mene. Šajde, ne liči, slagao sam, priznajem. Anche secondo me. Sigurno. Ti immagini, oh? Che blanc. Ke Oni blak, su iz šta? Italije. Oni Iz su iz Italije. Italije! Da. Opa, jel idete, kako se zove onaj, jel idete u Palmanovu? Da. Stvarno, šta kupujete tamo? Vi ste buržuji? Jes. Ma da. Ne seri, italijanke buržuji i muđina sestra dobra riba. Brate, ovo je znači najjača kombinacija koju smo mogli da zamislimo. Je mi lepo stoji crvena kosa. Pa, brutalno, majke mi. Farbala sam se malo pre sama. Stvarno? Što ne odeš kod Pankovića? Nem ja pare za to. Ma, evo, ja ću ti Šalim se, srediti pranje Ne. kose. Ja, hvala. Ili ove drugarice buržujke ti Hvala, plate. Pa sad. Ne, ja sve sama radim. Koji vam je omiljeni brend? On ima 16 Čekaj. godina, nema 16 godina, ima 18 jebote. Čega? Pa čega ima 18, jebote, nemaš valjda 18 nečega drugog. Kažem, čega? Ja imam više od 18. Da. A kako ti to znaš? Nemoguće. Ja ne znam. Si ti? A? Ja ne znam ko si ti stvarno. Ej. Slušaj, koji vam je omiljeni brend italijanke, buržujke? Bilo šta, sam da je lepo. O, to je to, znači ne gledaš cenu, samo kupiš, a? E pa sad baš ne. Sestro Jovana, jel bi bilo u mom spotu za diss track na Muđu? Što? Slušaj, Što? evo, smislio sam rimu. Šta je bilo, debeli vepru, vidiš da sam ti rešio sestru. Sad sam smislio rimu, majke. Doći ću ti tu. I šta, ajde, i šta da čujem, ne plašite se ni malo. Dobro. Šta, Nemoj da se ajde, plašiš. doćeš mi tu i šta? I nema te. Nestaćeš sa lica zemlje. Što ću nestati? Pa, zato što vređaš mog brata. A ne vređam tvog brata, ja vređam Muđu. Tvoj brat je Stefan. A Muđa voli muda tuđa. Drugarice su na mojoj strani u ovoj drami. Drugarice vas više gotivim nego sestru. Ali A sestro, ti glumiš da nisi na mojoj strani. Ti glumiš da ti nije smešno. Znaš kako se trudiš da se ne smeješ jer ti je brat? ne, meni je smiješno zato što Šta? i ti si smiješan i on je smiješan. Znači, On je smešan kao bioskop, ja sam smešan kao duhovit. dva bioskopa. Ne, ja sam duhovit, a on je smešan jer je ono... Ja sam prase, on je prase. Razumeš? Da. Mislim da ne razumeš. Ljudi, stvarno možda ne kapira ove fore koje bacam. U svakom slučaju, Jovana, javi mi se na Instagramu, a mi idemo dalje. Da, planiram. A što se ne bi javila na Instagramu? Ja tebi da se javim na Insta. Da ti meni da se javiš na Instagramu. Da prodiskutujemo Nema kako ćemo prajta posla. da smislimo kako ćemo da distrekujemo Muđu. Jao, znači ono... Ajde, idi, molim se da te ne gledam više. Šta mislite, da se zaljubila? Da, evo srca mi izlazi iz oči. Bukvalno. Drugarice, šta vi mislite, je se zaljubila malo? Bolje da ne mislimo ništa. Realno. Ćao, drugarice! Ćao. Ajmo dalje. Moscow!